Može. Da, nešto su mrdili. Nestao je. Nešto, pa nešto tu su mrdili. Samo proći kola i vi snimite. Ne postoji broj. Tu nešto smrdi. Pa ne znam. Sve mi jasno. A i nas drugo. Akcija. E, jesi dobio pozivnicu? Akcija. Nisam ništa rekao. Čekaj, pustio sam. Pustio sam. Pa ne mogu da vjerujem da ne mogu izgovoriti. Jeste ovo Hollywood, bre. Ne mogu da vjerujem da ne mogu izgovoriti jednu reč. Akcija. Ko si ti? Jasno da ne vidiš. Ja razbucali ono mafijaško skladište po pesnili bombon. Ne, može tako, on ti još kod kosti. Razbucali ono mafijaško skladište po pesnili. Razbucali ono... Nemanja je nestao, došao si po mene. Sjebao sam tekst. Akcija. Gotov si. Krako, pa to si ti! Zašto mi si dao da kažeš? Ali, hoćeš li pojasniti nema više? Sad ću ga nazvati. Znači... Znači... Akcija! Akcija. Čekaj, probaj. Kako će? Sećaš se operacije, leti. Znači... Znači... Pa sad nizam, zašto da? Sad nizam ja. Znači... Da. Ne, ajde, dobro, dobro. Operacija leti čokoso. Sećaš se operacije leti čokoso. Pa šta je ovo bilo dobro? Pa treba da se smijem, ja treba da se smijem. Kako će mi se? Da li se sećaš operacije leti čokoso? On je već krenuo. Ajde. Ajde. Ja gledam tebe, ti gledaš kratko. Zajedno ne smijem. Da li se...
Ali za to će nam potrebni biti neki... Akcija. E, može? Šta mi? Ajde, ajde, tebi! Nešto, dobro. Ajde. Srećan rođendan! Reci svoje impresije. Ovaj poklon je vrlo važan za daju situaciju i mora se... Propisno upakovati. Vrlo propisno. Čak šta više, još plus, ovo mora biti savršeno. Ovo je klasičan Chanel Coco Armani Gucci dizajn, a s druge strane je crven. A imamo i crvenu mašnicu. Tako da. Idem da im šta špijuni tamo radi. Ajde, špijuni. Kako vam sam izgleda? Kako vam sam izgleda? Ti ulaziš u sobu, a ja... Milena prolazi scenariju. Ti ono opušteno što praviš. E, ljudi, hoćemo da idemo do Dafa da jedemo. E, ajde. E, ajde, hoće... Ajde, da li hoće... Pa ne znam da li hoće, možda je na... Tango! Da ćemo iz toga. Ali su...